Učinili su onoliko koliko se mogli, odnosno koliko je Radnički dozvolio, ali smo videli jedan tim koji želi da igra, da se nadmeće protiv ekipe, morate priznate, koja u ovom trenutku zaslužuje komplimente, a to je Pirotski Radnički. Pa činjenica da Radnički u ovom trenutku igra dobar fudbal, mi smo sa poznate smo i mlade ekipe i pokušali smo se to mladosti suprotstavimo Radničkom. Koliko smo oni dozvolili, toliko smo mi igrali i mislim da je rezultat realan, nadam se na garantiju. Radnički će od danas biti treći. Pirotski fudbal se vraća na srpsku scenu, što je jako bitno za fudbal. Ja mislim da je vrlo važno za srpski fudbal da sredine, kao što je Pirot, imaju superligaša i da imaju ekipe koji igraju dobar fudbal, što se u ovom slučaju i poklopilo sa Radničkom. Ja vam želim da popravljate formu, da popravite plasman na tabeli. Sinđelić ipak jedan klub velike tradicije i naravno očekuje se više od vas. Hvala vam i sve najbolje.